Dobar dan svima i dobrodošli na promociju Zaječarske trijade na ovogodišnjem sajmu turizma. Goran je napravio dobar šlagvort, ja bih se samo nadovezao da kažem da je Zaječarska trijada jedna od najvažnijih rok manifestacija na teritoriji Srbije, ali i bivše Jugoslavije. Ona ne uživa ugled samo u ovoj sredini, uživa ugled u celoj bivšoj Jugoslaviji. I ja bih dodao da pre nekih dve godine Zaječarska trijada je donela jednu odluku da kompletnu priču vezanu za bendove i za sastave izvođača koji učestvuju proširi na teritoriju regiona, bivše Jugoslavije, ali i regiona, dakle i Bugarske i Rumunije. I mi smo shodno tome doveli do toga da sada mogu da se prijeve za Zaječarsku trijadu, takav je bio slučaj prošle i pretprošle godine, i sastavi sa ovih prostora. U tom kontekstu Zaječarska trijada je sklopila dogovore i ugovore sa raznim sličnim drugim festivalima, tako da prijavljivanje mogu da imaju i oni bendovi koji dolaze sa drugih teritorija. Zaječarska trijada se poslednjih godina prilično promenila, ja bih rekao, u jednom potpuno drugačijoj formi i svetlu, na jedan pozitivan način. To je manifestacija koja traje nekoliko dana i na kojoj, pored muziciranja bendova, pored muziciranja grupa na nekoliko stage-ova, možemo videti i doživeti promocije, izložbe, razne druge manifestacije koje upotpunjuju sliku o dešavanjima na domaćoj i ekstrem muzičkoj sceni. To je jedan, rekao bih, pravi praznik za sve ljubitelje rock kulture na ovim prostorima, kažem upravo rock kulture, a ne neke druge, ne one estradne ili one koje ne pripada ovom miljeu ili ovom načinu izražavanja. Zaječarska trijada je najduža trijada sa najdužim stažom u bivšoj Jugoslaviji. Ove godine doživljavamo 49. godišnicu, a sledeće velikih 50 godina, i to je jedan podatak koji je za respekt u celom svetu. Goran je rekao da 14. marta mi imamo u okviru Guitar Art festivala ceo dan dešavanja u Beogradskom domu omladine, na kojem će biti i promocije raznoraznih dešavanja veznih za ovogodišnju Zaječarsku trijadu. Mi ćemo imati promocije albuma, imat ćemo tribine, imat ćemo razna druga upoznavanja i sa publikom i sa novinarima, onog što će moći da vide, bit će predstavljen deo line-upa. Ja bih teo da kažem da nagrade Zaječarske trijade su ove godine proširene i mislim da na način na koji su proširene, one su takve da svi akteri koji dobijaju nagrade mogu biti apsolutno zadovoljni. Šta dobijaju pobednici Zaječarske trijade? Oni dobijaju mogućnost snimanja albuma, dakle Zaječarska trijada im omogućava snimanje albuma, omogućuje im izlazak albuma, a dva benda koje su pobednici ove godine upravo će imati, jedan od njih će imati promociju tog 14. marta, to je sastav Nazuli Subotice, a drugi bend, Holographic Human Element, će to uraditi nešto kasnije. Takođe, još jednu nagradu koju je ustanovila Zaječarska trijada, to je snimanje spota benda koji je dobio naklonost publike. Mi imamo i taj, Zaječarska trijada ima i taj način proglašenja pobednika, dakle uvek publika ima svoje favorite, ona glasa. Ove godine je to bio sastav iz Petrovca na Mlavi, koji je dobio glasove publika, oni se zovu Meda, Vuk i Sandokan, i takođe promocija spota bit će 14. marta. Teo bih da dodam da ove godine Zaječarska trijada će imati tu mogućnost da publika glasanjem jedan ili dva sastava odluči koji će biti prisutni na manifestaciji i na polufinalnim i polufinalnim večerima, i mi proširujemo ove godine tu završnu manifestaciju na ukupno 14 sastava. To bi otprilike bilo to sa moje strane. Ja vas naravno sve pozivam da dođete u Zaječar, da vidite kako sve to izgleda. Zaječar je jedan veliki rock'n'roll centar, upravo nešto što poslednjih godina nedostaje ovoj sredini, nedostaje ovoj zemlji. Zaječar drži tu liniju i sve je to na jedan jako lep način organizovano, i pozivam vas naravno sve vas da dođete, da se zajedno družimo tokom nekoliko dana avgusta meseca.